Kakva je bila vaša učiteljica? Bila je okej. Dobra je bila, okej. Moja je bila stvarno, ne mogu je nikad zaboraviti, predivna je bila. Pa dobro je bila učiteljica, sećam je se kao druge majke. Moja učiteljica, ja mogu da vam kažem, nje se najlepše, u najlepšem uspomeni mi ostala, jer ona nas je nekako usmeravala, u stvari kakvi treba da postanemo ljudi. Divna, zapravo, i predivna. Pa bila je super, mislim, ono vreme kad sam ja išao u školu, dok je bila Jugoslavija, tad je bilo mnogo drugačije. Dobro. Bila je dobra, mada nisam uvek bio zadovoljan sa njom, moram da priznam, ali dobro, ne znam ona sad da ja to pričam ovde. Na kraju smo se ipak složili, bilo je u redu. Da li ste je poštovali? Šta, jesmo, da. Jako smo poštovali. U to vreme se poštovali su učitelji, nastavnici, tako i tako, ali učitelji prvenstveno, što kaže, prvi su. Pa nastavnici i profesor posle to poštovanje drugo nego danas. Naravno. Veoma da. Jesmo, da, jako. I što bi se reklo, bila je zakon i ona je poštovala nas. I znalo se i ko je učenik i ko je nastavnik i ko je učiteljica. Sve se znalo. Znao se neki red. Naravno. Apsolutno. A da nisam, imao bi problema kući kad bi došao. Da, kad još... Tada je još bilo moguće da se ispraši po zadnjem kraju i to, a moj otac je bio veoma strog, pa i to je bio jedan razlog da ju poštujem. Kakve su učiteljice danas? Ne znam, nemam kontakt sa učiteljicama danas, tako da ne mogu da tvrdim ništa. A vi? Pa ja sam imao u redu odnos, do duše menjao sam dve učiteljice jer sam imao dve osnovne škole. Promenio sam tačno osnovne škole pa sam imao tri učiteljice, ali mislim da je to... što ako pitate me za danas, mislim da zavisi od čoveka do čoveka i kako se postave. Mislim da je malo teži i zahtevni način za učitelje i učiteljice danas da uče decu nego što je to bilo možda ranije i možda čak vreme neko pre mog. Pazite, samo udarit će vas vozilo. Ali da, mislim da je verovatno izazovni period, ali da opet čovek može da se snađe i... Kako već može, ali učitelj, to je poziv pre svega, nije obično zanimanje. E pa ne znam, učiteljica mog sina je bila na granici korektnog. Moj unuk srednji, Uroš, on je imao učiteljicu, zove se Danka, u školi Radoje Domanović. Moram da kažem, jedna sjajna učiteljica. Ja nisam videla takvu, posle moje učiteljice, nisam videla takvu učiteljicu da je toliko privržena deci i mislim stvarno je napravila od dece da postanu stvarno jedni, okej, jedni super, super, svi. Pa mislim, ceo školski sistem se dosta izmenio, ali mislim da profesori više danas nisu autoriteti kao su se bili ranije svakako. Danas, Boga mi teško, kad vidim i kroz prevoz i sve kako ljudi nema više danas tog poštovanja. Ne poštuju čak ni mlađi, ovi između sebe se toliko ne poštuju, a kamoli mlađi i stariji. Strašno. Kakve su učiteljice danas? Nemam pojma.